Da si sigurna, ali nešto ti rade, ne možeš da shvatiš kako si se to zemlji čudala. Što te pravilo dogo? Pa dugo sam bila sigurna u ono što je istina, u stvari. Ja nisam nameštala, nisam dirala nikakve fascikle, ali mi u jednom momentu bila sumnjiva reakcija gospođe Vesne i Milanke i negde sam ja tu već kad sam bila svesna o čemu se radi i kolikim tiražima novina, spletkama, oni meni prete, tu sam već malo popustila, ali... Kažem vam, kao što ste videli, nisam imala šta da krijem, rekla sam ono što mišljeno. Bila je divna kada je branila prvu pratinju. Jer mi smo navodili da... Pa zašto ti braniš nju, ti si 90% kriva. Da. Ja kažem, pa ja nemam šta da vam kažem. Ja sam rekla, ne, uvek kažem pet puta da nisam, kad je isti odgovor uvek, ali nemojte jednu devojku, ja sam pedagog, ja sam odmah na tu stranu. Ja treba predajem mladim ljudima, ona je devojka pod stresom, nemojte tako. Briefing u smislu odnosa sa javnošću, odnosa prema tabloidima, prema medijima. Jel dobijete neku instrukciju kako da se ponašate sa novinarima? Da li ste dostupni na tabloidna pitanja, bombe, kako reagujete? Jel radite taj krizni PR? Radili smo. Mogu samo pre svega da kažem, nevezano za predavanje koje smo imali sa Sandrom u svemu tome, Vesna je jedan izvrsan novinar koji je nama, između ostalo, kad god je našla vremena na Tasosu koja nam je pričala o tome kako da se snađemo u medijima, kako da se ponašamo, kako da odgovaramo na određena pitanja. Ja, naravno, u okviru kompanije i sada kada sam postala mis, imam 100% podršku, mogu da ih nazovem da pitam, a tamo smo imali našu divnu Sandru koja nam je držala predavanja. I šta kažu kad krenu tabloidi da pitaju za momke, da pitaju za ovo, kako se radi sa tabloidima, sa opasnim novinarima? Imam jednu divnu rečenicu koju ponovim, ako ne svaki dan, ono svaki drugi dan, koju je Vesna izgovorila, rekla da nema glupog pitanja nego su glupi odgovori, ako dozvoliš to. Dobro. Ubaci još jednu, neka pričaju ljudi. Neka pričaju ljudi. Ja moram da dodam.